U, izvini. Evo ga napolju. Reci. Idemo za Zoricu, moramo jedno. Samo malo. Odgovornici. Reci. Šta je? Odgovornici. Šta radi? Marek na golip, pozivam, odkad se vidi, pozivam. Evo da mu kažeš. Da li sam me da ima odme za to te ne izdatamo. Ja sam šta vam pučao po trvo. Reci, nosim s teba pušenima, ti ste me navezali, kvile moje, to se zove fan. Ne treba do sada meni i obrni i okreni, sviđa mi se više ove šank, šank, šank. Reci mu ili ako stid, reci. Tebe reci, reci. Je stid mene, reci. Reci, što ti imam ja, od tebe je stari. Reci, što ti imam ja, da ime se stebe mene. Ti je stopu traži, ja mogu sad da mažem te i obećam te što veliko. A tebi tek se da misle, a meni dva puta je toliko. Reci. Lapsus, kako se zove lapsus? Sinoć kad sam prošao mojom starom ulicom, jednom sam kućom znao, dao sam ti hiljadu stavlju ovdje. A kad me budu i kažu da sam lud. Ovo je moja kuća, živio sam tu. Ovo je moja teljaga, ovo sam nju. Ovo je čovek neki što bi uze sve. Idemo odmah. Alo, alo, lapsus, lapsus. Je lapsus. Kako ti dođe? Evropa Gimo. Ništa mi ne treba. Samo ja mi se dani prolaze. Sreću ne donose.
sad 200 eura, ali trenutno, kad izađem, kad izađem. Pomalo prevare! Prevare, tvojim očima, preteško za mene. Zumuli peraju, na tebe mi dišu, i da mi ne daju, sa tobom uzišu. Ej, nikada, kad se srušimo,
nikada. Kako ste bili dobri ljudi, hvala vam do neba. Još jedna, molim te, brate.